cela suština je da negujemo našu veru, da negujemo naše prijateljstva, da negujemo svoju istorijsku prošlost i da humanost tu na kraju i to sve. I tako da smo se mi u tom pravcu i ponašali i radili. Inače, osnova je našeg udruženja je da budemo skromni, da budemo sevap, da činimo dobro, a da se mnogo ne reklamiramo i ne busamo u grudi, nego da učinimo dobro ljudima, da izazovemo osmeh kod ljudi, da izazovemo jedno oduševljenje i nama bude drago i njima bude drago.